Madrid-Barcelona smo imali jedan let koji je stvarno, kad sam ga dan danas zapamtio, imali smo od sat vremena 55 minuta turbulencije. Znači, to je bilo stvarno gde ljudi koji se ne boje aviona su bukvalno, znači, bilo je igrača koji su plakali. Če sećam se Ivan Elgera, ne znam, i bilo je čak Čendo, recimo imao prinudno sletanje, sećam se nekada i ovako, toliko je neugodan let bio da smo se svi, Elvi Baljić isto plašio, sećam se. Stvarno je bilo neverovatno, znači propadanja su bila, ne znam, pitali smo pilota, kaže da je stvarno, i pilot kaže da je bio rizičan let. Da skratim priču, u tom trenutku ja i Elvir sedimo ovde i svi su ono, plaču, stresu, ovo ono, slećemo na pistu, udaramo, Jeremy leži i spava ovako. I čovek spava, spava, mi gledamo ovako, neverovatno, ma on se pomerio nije.